Hoće biti Dreamcatcher uloži. Ajmo navijači. Jel hoće, brate? Ja sam zbog toga došao, majke mi. Kojeg našeg igrača bi tradovao sa Slovencima za Dončića? Za Dončića? Tradeovo bi Koprivicu. Kako ti nije sramota? Šalji poruku, brate, Bogdanu Bogdanović. Da osvoje zlato, brate, na Evropsku. Da mu bude najsrećniji rođendan što mu bio juče do sada. I da se vrati Partizan. Fudbal ili košar? Fudbal. Pa šta si došao na košar? A reci mi, jel ti sviđa majice? Da. Dobitnik majice Zemlja košarki gde na poleđini imaju svi bitni događaje. Kojeg našeg igrača bi trampio za Dončića sa Slovencima? Da mi njima damo nekoga. Da, oni nama daju Dončić. Ne bi nikoga. Svaka čast, brate. Imam jedno škakljivo pitanje. Kojeg bi naših igrača tradovao za Luku Dončića? Da, ne znam, aj recimo neka bude... Trifunović. Davidovca. Sram te bilo, ni jednog. Šta misliš, će biti Dreamcatcher u loži večeras? Jokić je Dreamcatcher. Vidjet ćemo. Ako ne bude, ja ću da ržem. A šta bi poručio selektoru igračima pred odlazak u Rigu? Ajde. Manje alkohola. Kad osvojimo medalju, onda može. Može, tako je.